Tina Marić i njena ekipa su pomoću sredstava dobijenih upravo na konkursu Mladi su zakon sredili letnju pozornicu u Zemunu, koja je i danas u funkciji. U Zemunu je postojao taj jedan park koji je bio u užasnom stanju i mi smo rešili da ga sredimo, preuredimo, sredimo i tu pozornicu i da napravimo mesto na kojem će mladi moći da kvalitetno provode svoje slobodno vreme. I kada se pojavio taj konkurs, to nam je bila idealna prilika da uzmemo sredstva koje su nam potrebna za to, jer tu je bilo zaista dosta posla, od samog sređivanja, čišćenja, uklanjanja grafita, krečenja, betoniranja i tako dalje, do same organizacije, manifestacije, otvaranja te letnje pozornice i predstave koje je otvorila ceo taj prostor. U Tininom projektu je na kraju učestvovalo preko 300 volontera, što drugara iz kraja, što komšija koji su im spremali hranu. Bitno je da su mladi aktivni. Mislim da je grozna stvar što u našoj zemlji se mladi aktiviraju uglavnom kroz političke partije, što smatram da nije dobro, da je mnogo bolje da se aktiviraju kroz nevladin sektor i da na taj način kroz svoje interesovanje ostvaruju sebe, nalaze projekte koje mogu da finansiraju njihove ideje i da ih jednostavno sprovode u delo, da izgrađuju sebe i svoju budućnost i svoju profesiju.